već godinama unazad, da ne kažem decenijama unazad, mašta se o tome da se krene sa restauracijom ikonostasa. I hvala Bogu, nastojanjem pre svega našeg vladike Niškog, gospodina Arsenija, i veliku, u stvari, suštinsku pomoć gradske uprave na čelu sa gradonačelnikom, mi smo od prošle godine krenuli sa restauracijom ikonostasa, a sad je evo taj prvi deo urađen u gornjem ovom desnom uglu, to je treći red ovih ikona. To je vrlo važno za hram i uopšte za grad. Ikonostas je bio u veoma, veoma lošem stanju, u katastrofalnom stanju, i to je jednostavno poslednji voz bio za vošte, za neku mogućnost restauracije. A sam ikonostas je izuzetno vredan i sama restauracija je veoma skupa, ali dok se nešto ne krene, neće se sigurno završiti. Hvala Bogu, mi smo krenuli.